Suština UPPR-a je finansijska konsolidacija Petrohemije koja ima velike dugove. Najveći poverioci su joj NIS i Srbijagas, ali i velika potraživanja imaju još Fond za razvoj, EPS i Lukoil. Ukoliko se reši ovog balasta, kompanija će moći nesmetano da posluje. Finansijska obaveza Petrohemije iz prethodnog perioda su dosta visoke, da kažemo da su preko pola milijarda eura. Poverioci koji će biti u potpunosti namireni su jedino poverioci koji imaju znači zaloge ili hipotekarne garancije i to je ukupan iznos od oko 6 miliona eura. Ostale mere su otpis ove potraživanja poverilaca u iznosu od oko 30% i konverzija preostalih potraživanja u kapitalu i Petrohemije. Ovaj plan morao bi da bude sproveden do kraja 2017. godine. Sindikati Petrohemije su saglasni s predlogom UPPR-a zbog toga što im on pruža nadu u budućnost i ne zahteva nova otpuštanja. Mislimo da je ovo definitivno korak u budućnosti. Ovo je trebalo doći mnogo ranije. Ovo je način da se reši istorijski dugovi. Taj dug da je uložen u modernizaciju Petrohemije, mi danas ne bi imali UPPR. Očekujemo prvo da 29. jula se usvoji taj UPPR koji će dati neku produženu nadu u nekom narednom periodu da Petrohemija pokaže da može da radi punom parom uz normalne investicije koje su neophodne da bi se sve to, da kažemo, ostvarilo, da bi Petrohemija stala na zelenu granu. O tome da su investicije neophodne u Petrohemiji postoji opšta saglasnost. Pre svega investicije u energetsku efikasnost, u ključnu ove fabriku etilen i investicije u širenje ove proizvode, znači to je nova fabrika ove polipropilena, čime bi se, da kažemo, zatvorio proizvodni ciklus. Pre toga treba dobiti zeleno svetlo od poverilaca na predlog plana reorganizacije, a oni će svoje mišljenje dati 29. jula na ročištu u Pančevačkom privrednom sudu.